Uskoro će Bojnik dobiti fontanu na platou kod sportske hale. Plato ispred hale sportova u Bojniku uskoro će krasiti velelepna fontana, kako ističe u izjavi za televiziju 4S zamenik predsednika opštine Dejan Stojanović. Fontana je pre neki dan bila probno puštena u rad, trenutno se šteluju pumpe i u ponedeljak će ona biti puštena u rad. Očekuje se uskoro i tehnički prijem celokupnog pažljivo urbanistički osmišljenog prostora. Arhitektonski fontana će biti deo amfiteatra koji će biti multifunkcionalnog karaktera. Kako istakao Stojanović, jedan deo ovog prostora koji će biti najlepši u Bojniku zamišljen je za kulturna dešavanja, a drugi kao igraonica za najmlađe. Radovi na sređivanju platoa biće zaokruženi fontanom. Radovi su u toku, 99% je završeno. Uglavnom, svi radovi su završeni, mogu da kažem, finiš je samo probno puštanje u rad ove fontane, prelepe fontane ovde. Mi smo pre nekih par dana to radili, evo sada šteluju majstori ono što treba da se došteluje vezano za pumpe i ja očekujem da u ponedeljak bude konačno završen i taj deo i sa tim poslom mi ćemo kompletirati ceo ovaj prostor, bit će završeni svi poslovi i nakon toga će uslediti tehnička kontrola, odnosno tehnički prijem ovog prostora, ovih radova. Ovo je u stvari zamišljeno kao amfiteatar. Većina sadržaja prilagođena je najmlađima, ali je multifunkcionalnog karaktera. Pa jeste, ovo je prostor multifunkcionalnog karaktera i kao što vidite, jedan deo je amfiteatar gde ćemo mi imati neke kulturne manifestacije na otvorenom prostoru, tako smo planirali. Ovaj drugi deo sadržaja je predviđen za uglavnom najmlađe i za njihove roditelje, kad izađu uveče ili popodne u šetnju, da deca mogu da se zabave i da uživaju u ovom prostoru, koji će biti hortikulturalno potpuno sređen, kao što vidite, i bit će jedan od najlepših prostora u našoj opštini. Sređivanje celog prostora košta 36 miliona dinara, kako je zaključio Stojanović. Sredstva su obezbeđena zahvaljujući Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.